Диву, диву, козадова, прискучая на улицу, и слышала ива, заблудала, зачитала около помотива. Тиху, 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 ху, тиху, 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 ху, тиху, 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 ху, тиху, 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 ху. Видели га другови, па за ними они, закухали, зачитали, кобра и драгоня. Тиху, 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 ху, браво! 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 Треба да угасим. Ајде да дојте. Ај Филипе. Ајде. Ей, чекай ја ну да снимам. Да, клика. Ајде, приближи ти. Ајде, ајде, Билјана. Филипе, и ти дојо се чо? Ајде. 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 Дувај ти у рот. Ајде. Дувај. Ајде. Тако, ајде, јако, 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 јако. Ајде. Браво! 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 Браво!